Ovaj projekat je jako značajan i to, rekao bih, ne samo za opštinu Pirot, nego i šire za celu teritoriju Srbije, pa čak i za teritoriju susednih zemalja kao što su Bugarska, Rumunija i Grčka. Partneri na ovom projektu su iz svih ovih zemalja i cilj celog projekta je da se napravi multimodalni transport ovde u Pirotu. Znači, mi želimo da praktično sav onaj transport koji se najviše odvija, nažalost, kamionima do Pirota, doteruje se sirovine, tu pre svega mislim na Tigar Tires, na 1. maj, na Tigar AD, roba koja se proizvode ovde, odvozi se kamionima i na taj način se s jedne strane uništavaju putevi, a sa druge strane imamo problema sa zagađenjem životne sredine. Ideja celog projekta je da napravimo mogućnost da se sve ono što stiže kamionima, da se ti kamioni pretovaraju na železnicu i da se kasnije železnicom ili eventualno u nekom narednom periodu i brodskim prevozom transportuju dalje. I zbog toga je značajan ovaj projekat, vidite da ovde ima ljudi iz inostranstva. Mi želimo da opština Pirot, što se opštine Pirot tiče, vrednost projekta je oko 200.000 eura, opština Pirot učestvuje sa 30.000 eura i želimo da pomognemo slobodnoj zoni da praktično da napravimo jedan multimodalni terminal, jedan najsavremeniji kakvi su retki čak i u Evropi, a kamo i u ovom delu jugoistočne Evrope i Srbije.